pozdrav, dragi drugari. Sad će Miško nešto da vam objasni. Znate kako u svim ovim modernim kolima imate ove nove instrument table koje se projektuju pravo ispred vozača na šofer šajbnu i tako mu stavljaju jasnu sliku o brzini, pređenoj kilometraži, vremenu, temperaturi itd. E, pošto moj auto to nema, ja sam to odlučio da napravim, a pokazat ću vam sad kako to vrlo, vrlo lako može da se napravi. Sve što treba je zapravo da imate parče papira, olovku i da budete sposobni da pišete u ogledalo. Eto, to izgleda ovako. E, to je sve što treba. Ukoliko ne možete se snađati da pišete u ogledalu, onda možete lepo da napišete ovako sve normalno i onda samo okrenete papir i po onim ostacima sa druge strane možete da napišete sve lepo u ogledalu. Znači, nikakva mudrost. Treba vam samo parče papira i hemijska olovka. Zatim, šta dalje radimo? Stavljamo ovde ovako papir. Evo ga, 120 km na sat, dole levo pređena je kilometraža, 13 časova 10 minuta, gore desno 8 stepeni. Gledaj, savršeno. Eto, tako olako možete napraviti sebi instrument tablu koja se projektuje na šofer šajbnu.